Eu vi vam šetaju. A? Šta? Pa i ovamo imate dva raka. Vidi kako kaže. Ajde, izlazi, izlazi. Ja mu izlazi. Da ih postavim? Pa ne znam šta da im radim. Pa da ih pojedemo? Da ih pojedemo, da. Može. Može, ti spremaš. Da ga stavim na plažu, pa posle da ga pojedem. Stavi, Leno, šetaši ti oni od peškira. A? Pa svi, sve su pune. A?